Vojne, joj! Slobodno malo priđi pa izumira, slobodno malo što njega gore. Kakva je vojka kao udavao, ne, uvijek se davala, pa davali partizani, pa četnici, pa Nijemci, pa ustaše. Napad to su dao. Dobravečani svu šumu znaju u banju. Koji kaže, meni znači kada tvoje buće, pa jebe, Boga, što ti sva tvoje buće? Ja nema da budeš, ja onda ušao tam noć. Ja njega profilim sad. Ja se mi rekao da igraju karske. Svjetlo. On s njim je kao ljušta koji se pogleda. Ga loba je na smrta nesla. Rekla se ima dovoljno svjetlo, njega da sam što je najviše odati. Odati, tu imaš najbolnije svjetlo, malo sad. Malo sad radi čuješ, malo sad ko snimljiv. Ovo je jedna kuća i sve se ti deli. Sve jedna. Ako je Gospod, eto njima, jene nama dozivali se jedna drugom pomagali, snagali spane. Poverili, pokupili, požali, sve zajedno. Sve pomoć. Znaš, zatanje u šrata svjetlo. Ja oni nijesu mnogo navučili kako će nama. A ima, oti šta god treba. I Neđo vidio djevera i nije ga moglo prepoznat, kad ima jedan kaže goš. I mi gorka djevera. Vojče nije vidljiv. Kaj Gospoda sestre. Ja mi rada oni sve. Lobanja sva. Dođe joj! Joj! Boja. Joj su djecene sade joj! Joj! Joj, majko moja joj! Joj, neka me joj! Joj! Nemojte me plogati! Joj, meni moja majko! Joj, meni moja majko! Da smo već to ne pravimo. Daj, ajde, joj, meni moja majko, moja joj! Joj! Joj, meni moja majko, moja joj! Neću niđe, ja se Čujete spomenka, nemoj. nemojte mu gdje pomoć, neću, Čujete spomenka, nemoj. Nemoj šuti, nema kori Boga. Nemojte me dirat Boga. joj! Ne poslušaj, Joj! Milovanje. Joj, meni joj! Milovanje. Joj, meni moja majko, što me...